Htio bih da počnem sa time da, kada posmatramo, mi smo kao grad, i čitava teritorija grada Pirota 2019. godine dobili kategoriju turističkog mesta, kategorija 3. Šta to podrazumeva? Čitavu teritoriju grada Pirota sa preko 1200 km kvadratnih i samim tim u vezi menjao se zakon o ugostiteljstvu i turizmu, tako da oni koji su bili u sistemu seoskih domaćinstva sada posluju posebno. Mi im naravno pomožemo u vidu promocije i sva ona stvari, one stvari koje su bitne za prijavu gostiju i za kategorizaciju. Do sada, kada posmatramo sve smeštene kapacitete u gradu i u okolini, Pirot ima nešto malo manje od 1000 ležaja, s tim da negde oko 800 ležaja pripadaju gradu, u hotelskom smeštaju u prenoćištima, a nekih 200 u okolini grada, to jest negde oko 120 ležaja u 50 otprilike smeštenih jedinica, odnosno 120 ležaja u 50 smeštenih jedinica i 80 ležaja u nekih 40-ak smeštenih jedinica u gradu, tako reći privatni smešti. Ono što je takođe bitno, ova programska mera, možda nekad podvučeni kao Fond za razvoj turizma, je planirana i u programu razvoja turizma grada Pirota od 2018. do 2022. godine, a naći će se i u strategiji razvoja grada Pirota od 2021. do 2027. godine. Iskreno da vam kažem, među retkim smo gradovima i opština, koje su stvorile ovakav konkurs. Nije bilo lako, naravno, uobličiti sve to i staviti u funkciju, ali smatramo da čitava teritorija grada Pirota i okolina ima dosta tih objekata koji nisu možda sad upotrebljiva, koji mogu da se stave u funkciji razvoja turizma i da naravno kada posmatramo i onu ekonomsku stranu. Kao što je gradonačelnik i zamjenik rekao, ovde se radi i o kvalitetu, ali i o kvantitetu. Samim tim, kvantitet podrazumeva povećanje broja smeštenih kapaciteta jer se to ispostavilo kao potreba i minulih godina i u godini pandemije koronavirusa da se tražio krevet više i u okolini grada na Staroj planini i u rezervatu prirode Jerman. Ali i onaj kvalitativni deo koji se odnosi na sam kvalitet smeštaja, odnosno ugostiteljskog objekta, što znači da će veći broj nositi oni objekti koji su u kategoriji apartmana ili seoskog turističkog domaćinstva. To nam je takođe bitno da pored kreveta, a to podrazumeva seosko turističko domaćinstvo koje možda nosi najviše bodova, može, odnosno treba da priprema i hranu iz sopstvene proizvodnje. Tako da ćemo u narednom periodu sigurno više pažnje posvetiti tome. Mi trenutno imamo samo jedno seosko turističko domaćinstvo kategorisano i nalazi se na Zavojskom jezeru. Znam da je interesovanje veliko, jako me raduje i verujem da kada ova programska mera zaživi da će se gradska uprava opredeliti možda veća sredstva za realizaciju ovog programa. Svi oni, naravno pozivamo sve oni koji imaju mogućnosti da konkurišu, naravno, ali moraju da imaju u vidu da planiraju da se ozbiljno bave ovim poslom, da je turizam privredna grana u razvoju i da pružanje usluga u ugostiteljstvu, turizmu i smeštaju zahteva veliku odgovornost, pre svega zbog našeg imidža i promocije naše destinacije i našeg grada. Što se tiče nas konkretno, mi ćemo se truditi da ulažemo dosta još i u infrastrukturu i u turističku suprastrukturu. Destinacija Pirot, Stara planina i Jerman su u razvoju i mislim da imamo dobru i svetlu budućnost što se toga tiče, ali da kažem, ljudi koji planiraju da se ovim poslom bave, da mogu da ostvare i neku ekonomsku dobit od toga. Da ne ulazimo u sitne detalje, neke obaveze kao kategorija turističkog mesta podrazumeva, primjera radi da ako imate 4 kategorisana kreveta, kada podnesete zahtev krajem godine za kategorizaciju, da su troškovi lokalnih boravišnih taksi i poreskih svih dažbina negde oko 4000 po krevetu. To se plaća paušalno tokom cele godine, poslodavci, odnosno stanodavci, sami određuju cenu smeštaja, imajući vidu da se ona kreće u seoskom turizmu negde između 800 i 1200 dinara, naravno zavisi od kategorije i kvaliteta, ali kažem da je interesovanje veliko i da ljudi krenu sa time da se kasnije može dodatno ulagati i da se otvaraju neke nove pozicije u okviru ovog fonda, možda i oko starih zanata pomoći, možda oko uređenja kamping mesta, uređenja dvorišta, nabavka opreme takođe, kao što je zamjenik načelnika rekao, tako da kažem, radujem se, među retkim smo gradovima koji ima ovakav fond i da ćemo sigurno poslužiti kao primer za dalju kategorizaciju. Ono što bih takođe skrenuo pažnju, pažljivo pročitajte konkurs, za sve savete, sve upite, sve nejasnoće, mi kao turistička organizacija stojimo na raspolaganju, naravno, i služba gradske uprave. I ono što je takođe bitno,
on će se naći, on se nalazi kod nas na sajtu Ministarstva turizma i na portalu e-uprava, a to je takozvani pravilnik o standardizaciji i kategorizaciji objekta u turizmu. Poseban je za svaku od smeštenih jedinica, za sobu, apartman, kuću i seosko domaćinstvo. To je jako bitno da oni koji ulažu u adaptaciju, u rekonstrukciju, moraju da pročitaju pravilnik jer se tu radi o dimenzijama sobe, o rasporedu, tako da ne bi došli kasnije u situaciju kada se podnese zahtev za kategorizaciju da se ne dobije konkretno to rešenje. Ali kažem, svi smo mi tu da pomognemo, da ovo stavimo na čvrste noge i da poslužimo svima kao primjer.